Priča, priča. Kad sam bio klinac, i mnogo mi je žao što nikad u životu nisam kasnije vidio tu curu, ali baš klinac, bio sam možda peti razred. I odem u selo, ali Čaletovo selo, tamo malte ne nikog više ni nema sad. Na Svetog Iliju, znaš, ono imaju vašar neki tamo. I tamo neka klinka, kao gotičarka neka, brate, koja je recimo možda godinu, dve starije od mene, ali to u tom trenutku previše, razumeš, da bi ikad ostvario ikakav kontakt s njom, razumeš, koja, znaš na kog liči? Denise Richards, brate, ali znaš koja je to? Ona glumica. E, taj lik skroz, brate. Ali sam u nekom džeperčetu s nekim dugim rukajima, znaš, kao ja vigam, aj, pritom to bilo 2000. godine, znaš, možda misliš na što to liči, brate. Možda i ranije, možda i 99. možda. E, ja sam te jedne godine, tih par dana koji sam bio tamo, samo, sve vreme probao, samo gledajući ovako. Ništa. I nikad je više posle toga nisam vidio. Mnogo mi čudno to, razumeš? Znači, koliko je lepa bila, brate. I sve vreme na vreme se tako setim toga. I ono kao, brate, ko deli ona je negde, je sigurno, mislim, nije, valjda ni umrla, brate, znaš kao. Ali nikad je nigde nisam vidio pre i posle toga, brate. A kako da nađem? Gde da nađem da? E, ko bio u Dubovo 2000-te na Svetog Iliju, razumeš? Ne, niko, brate.